Fino, fino. U policiji, jebi ga, šta može prođe neđe. Fava ti, vejmo onda, izvini, jebi ga, moramo mi nešto znam. Nasam, ajde, izvolite, gospodine. Hvala vam, gospodine. Hoćete vas zaključam, jel? Ima, gospodine. Ima isto. Fava ti puno, ajde. Gdje ćete, kako ćete? Možemo i ovo Može. na stolcu. Gospodine Šefkić. Vidite, i mene sad malo bolje. Da, čim bolje. Slušajte, nisam tamo tijelo. Da. Kako ste se, dobro? Dobro, hvala Bogu, odlično, što? Imam problema. Kakve problema? Znate kako god nama sam da bi vi nešto da uradite, da dobijete puno para. Bivala, što ne bi? Pazite, ovo kad krene nema povratka. Dobro, šta je problem? Šta je u pitanju? Imate oružje, imate sve, jel tako? Imam. Znate, baratate, shvate. Znam. A jedna osoba u gradu koja mi smeta. Dobro. Treba da se ukloni ta osoba. Dobro. U naručivanju Ko ubista. kažem da ćete za taj posao dobiti 300-400 hiljada. Ubit ću ga na mrtvo odmah jebote, ko je? Pazite, samo da znate, niko ne smije da zna, ali niko. Dobro, ne smije niko znat, pa. Ljudi je dragi, molim vas, znači, vi tumljate u mene. Osobu poznajete, Ko je? Johnny. Johnny. Znaš Johnny? Malo si me pretekao sad. Znaš šta je tu problem? Nemam nekih informacija, još nisu provjerene, a treba još najvjerojatnije večeras ili sutra da provjerim. Dobro. Mislim da me želi ukloniti. Odnosno da mi prijavi policiji za sve. Ozbiljno, što? Vidite gdje je gospodin Johnny, da li je u zatvoru, nije. Pa nije jebi ga, ali toga je Viva izlazla, valjda. Da, a vi znate da su njih dvoje malo bliski. Pa jesu. Ja nemam pojma da je on pušten. Niko mi nije javio, čak ni on se lično nije javio. Ne znam, pa vidite. Uhapšen, pazite, Čekajte, gospodine Dudija, vidite jednu stvar, ja sam mnogo zbunjen sad, razumijete, jer vidi jednu stvar, ja sam Dudiju ovog Johnny-a prvo upoznao, pa onda vas, razumijete, ja sam za njega hoću rad prvo, pa onda za vas, a mislim, umeđu vremenu sam skontu, koliko sam ja skontu, vi ste, jel, glava kuće, ako se ne varam. Da. Ne znam, Johnny vidiš, on pokušaje da on bude glava kuće, kako sam ja imam neke, hajde da kažemo, mene osjećaj nikad ne varaju. Pazite, jednu stvar, uhapšen je sa zlatom i pušten je sa zlatom. Ljudi, ja vidi jednu stvar. 50.000. Ali kako je pušten, na koji način? Pa ne znam. Niko mi ne govori ništa. Ništa mi ne govori. Ništa. Ja nemam pojma, znači, izbjegavaju me iz policije i iz šerifi gore. A vidite jednu stvar, ljudi, mislim, nemojte me zvat pogrešno. Ali... 500.000. Nemojte me zvat pogrešno, džaba pare, džaba sve. Johnny je prvi čovjek u ovom gradu koji me upoznao i s vama i dao mi pare prve i stao sam na noge i ono i ovo, mislim, vjerujem ja da je on sve to radio za vas. 550. Ma nema pare, razumijete, ali ostaje sve između nas. Vi radite što hoćete, ništa da znam za to, ali, znači, ja ne mogu to uraditi nikako, ne mogu ja tog čovjeka nikako, razumijete. Pola miliona. Nema, znači, milion da mi daš. Preskoči odmah na milion, pa nudi dalje neću. Dobro, ne znam kako bi nekako i kontaš, on mi je prijatelj, ako hoćeš, ajde, da nađemo neku alternativu. Hajde, molim vas, ja sam član porodici, sve sam im dao u ovom gradu i vidite. A znam, pa
Ćete onda neće sutra vas tako. Ne, recite to vašoj poruci, ko je glavni? Pa moram govoriti ko je glavni. Pa morate mi govoriti, jer ja ne znam za koga radim, razumijete, gospodine Falkova. Pazite, zna se ko je sudija, ko je tata u familiji. Znači vi, dobro. Vidite jednu stvar, vi ako ste glavni, nemojte me pogrešiti sad, gospodine Dudija, znači, Johnny-a sam ja upoznao davno, razumijete, valio mi je milion puta. Ja gledam, mislim, to mi je jako dobar prijatelj, prije svega meni, razumijete. Vi ako hoćete, ako sumnjate vi da je nešto sa Johnom naopako, ja ću to istražiti, džaba, ne treba meni marke od vas, ništa, ne treba, znači, nijedne pare, ja ću istražiti da li se radi o tome i nečemu, ili se radi o nečemu drugom. 2 miliona i njegov auto. Džaba nudite, ne bi mogu ruku dići na tog čovjeka. Ja sve što vam mogu najviše izaći sucet je da ispitam situaciju o čemu se radi. I ništa više. Samo zato što ste vi glava kuće. Pazite, ja sam tako postavio u našoj porodici je, svi se pitamo, svi slušamo savjete drugih, ali zna se ko odlučuje. Znam, ali vidite, gospodine Zudija, uzmite i vi malo neke stvari u obzir. Čovjek je neki dan za vas ubio čovjeka pred vas. Da sad ne pričamo ovdje. Znate koliko... Da, nećemo nije ovdje. Baš, mislim. Ali, pazite, gospodine Ševket, zašto sam vas izabrao, zašto nisam nekog drugog? Zato što, nemojte me pogrešno shvatiti, ali baš je tako ponašanje, ja sam vidio da ste vi, da kažemo, malo luda osoba. Kako? Da bi sve da ste ludi malo. Da. Ne kažem u sa smislu zdravstveno, nego da ste baš ono... Lud za parama, jesam. Upravo to. A ja ne mogu da dignem ruku na njega, lično. Ne mogu ni ja u tom mjestu. To što ga volim ko sina. Ali da bi ja ostao, da živim dalje, da proživim u moju penziju uskoro koju vidim, ne bi želio da se okrećem u gradu kad hodam. To jesam. Dobro, gospodine Ševkic. Vidim da ste veoma profesionalni što se tiče Johnny-a, da ste mu prirasli mu srcu i vi njemu i on vama. Jesam, ali nemojte vi sad to pogrešno. Ja i dalje držim jezik za zubima jer ja radio sam za Johnny-a, Johnny radi za vas. Ako se vi glava kuće kažete da se glava kuće, ja slušam vas. Ja ništa, ako hoćete, dajte prvo da istražimo, mora biti neko rješenje, ne mislim ja da je Johna takav. Eto, ne znam ni gdje je sad, ako je pušten, zašto nije javio? Pa tu je, evo, baš je sad tu. Da. Ovdje? Da. Čudi me da mene nije zvao ovdje. Pa, nešto mi tu smrdi, iskreno. Pa ne znam, u zadnje vrijeme je dosta taj vivo. Koga bi vi nazvali kad bi izašli iz pritvora prvo? Pa jebi ga onog za koga radim, razumijete? Ili najbližu osobu sebi, o tako? Ne znam, gospodine Zudija, ne znam šta da vam kažem, imam osjećaj da prostite da me zajebavate, Boga. Ne mogu da vjerujem da je Johna takav, on je ba čovjek od riječi. Meni vidite lično se ja zezam ili... Ma ne vidim da si mrtav ozbiljan, ali... Dobro. O, pičku, ovo je test ko kućaba. Ovako da radimo. Ajde. 0 miliona, BMW Dobro. i Jeep X7. Znači, vidite ovo je dva, znači, uboli ste bukvalno sve što ja hoću u životu, razumijete, ali džaba, znači, nema paziti, Vidite jednu stvar, vidite, znači, kako da vam to objasnim, razumijete, mislim, da li bi vi ikad svog prijatelja, za ne znam ti koji je, pazi. Ako mi je život ugrožen bi... A vidi, meni nije. Vama jesu možda, a meni nije, gospodine Zudija. Dobro, gospodine Ševkit, ustanite. Mora postojati znači, ba Johna nije takav, pa Zudija. Daj da malo popričam ja sa njim da vidim šta kako. Kako? Ja.
Drago mi što ste tako reagovali. Što? Možili ste ispit lojalnosti. Nemoj me se Dudija, da jebote, pa presjeklo me ovdje, nemoj me jebote, konto ja sam sljedeći odmah, sam vidio tebe, jer znaš kako kad ne možeš ispoštovat naredbu vrhovnog nekog jebote, jebote, usro se. Jebote, nemoj tog više, Allah, znaš kaki sam, nemoj me testirat, ba jebote. Jaj, čaj. Brzi, daj nam što da popijemo ljuto. Aj šta ljuto je, gledaj, razišlo si cijelo. Jebote, Dudija, jesi. Bila je gospođica Irina i gospodin Andrija da vas pozdrave. Još neko trećemo u školi. Daj gajbu pive odmah, jebote, što se nastikira u pičku mat. Čovjek. Gdje ćemo sad? Gdje si krenuo? Nemam pojma, šta je u nenikoga, šta? Pa nema, razišli se gotovo partiju. Mi. Čekamo, sad ću ja nekog zva da nam pravi društvo. Dobar dan, gospodo. Jesi, Šefko. Šefko, imam jedan... Stani jebote, Šefko. Viva, Jody! Jody, viva! Alo!